večeras slušate. Radio Teatar. A, ti si, Pero, ajde ulaz, ulaz, ajde. Pušti, materijo. Jeli, Tomac, šta ti se zapalilo ovako? Ma kamin nikako da povučem. Ma kako snimat u ovoj magluštini, spi ja, normalno. Kako ću snimati, nikako. Moramo da izluftiramo, jebi. E, moj stručnjak, ja. I, ti cug nisi otvorio. Kakav, bre, cug? Ovaj ovdje, na kaminu, jebem ti. Aj. De, probaj sada, evo će li upaliti. E, bravo, bato. Jesi lako našao? Jedva jebao te, nemaš koga pitati. A jebi ga, od oktobra do maja ovdje nema žive duše. U, vidim. Šta kaš na gajbu, Lalo, a? O. Koje uslove za rad sam ti obezbedio? Kazi, jes, budi čovjek. Svaka ti čast. Vako nešto ni u filmu Jamesa Bonda vidio nisam. Ali ovo... Ovo garnitura od prave kože. Normalno, dečko. Zelena koža, evala, prvi put to vidim. Gajba je ludilo, Pero. Provali, plazma ekran 130 santima, audio oprema profi, košto je već od 5 soma. A one kristalne čaše u vitrini, nijedna nije ispod 50 jura komad, bato. Ali, pazi, ipak je najjača priča za ovaj tepih. Još ti to ga dobio od nekog nesvestanog Afrikanca. Sastavljen je od krzna 10 majmuna. E, 15 omića košta. O, parče, poda je. Ma nego, otkud mi ovdje životat? E, Lale, ovo je vikendica nekog glavanje švajcarske. Ostavio ključio je mom kumu da mu s vremena na vreme obiđe gajbu dok tip ne ugradi taj video nadzor. I sad možemo da snimamo kako hoćeš, pazi. Prvi komšija nam Moma Đurić. Onaj Moma, još njegov deda je pre rata posjedovao celo ovo brdo. Sad se Moma sudi sa državom, traži odštetu 10 miliona. A koja je njegova? A ovdje levo, prva ova gajba do naše. To ti je Đurićeva vikendica. Je to onaj što je na televiziji vas da nešto kritikuje? A baš ta je. Pre 10 godina su hteli da ga roknu, ovi sad hoće da ga kupe, ali tip nije alav. Ima on dovoljno i za sebe i za druge. Voli ga uvo. E, da sam ja od svog djeda tako naslijedio, ma i mene bolelo boj za to. Po tome ti pričam, Lalo. Znaš ti da je njegova žena Slavka iz mog sela? Silvija. E, Slavka je njojzi pravo ime. To ga je promijenila, đavo će ga znati. E, moj kum Neđo. On ti je to guzio vrmanjače još prije 20 godina. Ludače, ludi. Oh my. Šta je? Stigli smo, a? Stigli smo, Miško. Pazi, zanima nas ona kuća tamo. E, moj Vojo, znaš kad ćemo dočekati da izađe? Nikad. Lako, lako, izađi. Ma u, šefe, kakve su ovde gajbe? Sve to drže šatro biznismeni i nešto malo ovi sestra. Pa šta Đurić tu traži? Oni nije neki puniša. E, da mu kucnem ja na vrat, ne, a? Ne može. Možda ima video nadzor. Koji će njemu video nadzor? E, moj sinko, pa ti pojma nemaš. On u vikendici, ej, u vikendici. Ima Savu Šumanovića, ima Paju Jovanovića, dva sezana. Ko su te batice? Nisu to batice, to su slikari. Ima njihove slike. Sezan je čuveni francuski slikar i svaka njegova slika vredi sigurno par mirki. Zato on ima video nadzor i zato moramo da čekamo. Dobro. Onda ćemo da čekamo. Gdje je ženska? A to devojčica. Ana Marie. Ima 16 godina. Potpuno profi. Ma ne možeš da veruješ. 16 godina? Pa zato moramo na graji sa takvu se sazna. Zato i dobijaš dupli honorar, Lalo. Jo. A njojzi Ana Marie pravo ime. Ma jo, bre, umetničko. Koji meni kobac.
E, uvijek sam hteo, a nikad te nisam pitao, što tebe zovu Kobac? Pa zato što volim koke, Lalo. Sjećaš onog crtača kad onaj mali kobac kidiše na kokošinjac? Ceo crtani se ne zna da li je gladan ili hoće da igara, kapiraš? Ja. Je, nego, hoće mala skoro. Vata me bola neki neizdržne. Ajde, bogati, čekaj, sad će se onda se našminka, deta. A, evo je, Ana Mari. Dođi, dušo, dozvoli da te upoznam. Ovo je moj višegodišnji saradnik Pero Đapa. Pero, ovo je Ana Mari. Pero, drago mi je. Kobac, dođi vam. Nešto nije u redu. Dođi ovam. E, Pero, sačekaj me samo minut, molim te, sad ću. Ajde. Kaži. Šta sam ja tebi rekla? O čemu? E, nemoj da se praviš lud. Jesam ti rekla da neću da radim sa Seljanom. Ma nije Seljana, Kevin. Nije. E, nemoj da me zajebavaš. Uvaljuješ mi tu ćelavu bosančinu, a lepo sam ti rekla da radim sam sa ekstra frajerima. Dobro, dobro, u redu. Pa šta on fali, molim te? Šta mu fali? Brđanin je to šta mu fali. Loži me, vrate, da radim s takim tipovima. Prođi me bre volja kad čujem jekavštinu, prst uvoj, te for. Kapiraš? Jel ti znaš zašto si dobila ovaj posao? Zašto? Zato što si maloletna. Nemoj. Klijent imao samo dva uslova. Dakle, a klijent je uvek u pravu. Prvo da devojka bude maloletna, a drugo da muškarac ima preko 22. A ja nisam mogao da ti nađem autentičnog Beograđanina sa 22 u gaćama. Nisam. Jeste, on kao ima 22. I po, sine, i po. Hoću sam ića. Izvolite. Hoću sam ića za ovaj posao. Mislim, ako moram da radim sa bosancem od 22 i po, e onda to košta somića. Dobro, u redu, okej, dobijaš somića, u redu. Ajde sad, lepo idemo u dnevni boravak i ti ćeš tamo da budeš prijatna, je jasno? Ne brini, Kovac, ono, profikuj uvek. Somića je. E, evo nas. Pero, izvini što se čekao, malo sam imali neke konsultacije, znaš. O, niđe ja, ne žurim. Ovo sam vatre malo odoložio, da se ne zagasi. Odlično, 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 fino ti to radiš. Dakle, evo, ovo je Ana Mari, Ana, ovo je Pero. Mislim, čao. Drago mi je. Ukratko ovako, deco, priča je sledeća. Klijent iz Mađarske finansira ceo projekat, to je jasno. Snimamo scenu do 20 minuta i isporučujemo je kao sirov materijal. Znači, klijent neće ništa što je montirano, ništa što je peglano, bez naknadno snimljenog tona i tome slično, razumete? Znači, sve prirodno, spontano, pošto je sve ovo za privatnu kolekciju. Diskrecija je zagarantovana, što će reći, materijal ne ide u bilo kakvu distribuciju. Aha. A kako ja da budem sigurna? Pa, klijent se na diskreciju obavezao ugovorom, sine, koji je potpisao sa mnom. A ja se na diskreciju obavezujem ugovorom koji potpisujem sa vama. Evo, tu su primjerci ugovora. Tu ćemo svi da potpišemo, evo ovdje dole levo, ovdje imaš pored datuma. Evo, kao što vidite, eventualna odšteta je izuzetno visoka, tako da nema bojazni da bi ovo moglo da procuri. Razumiješ? Aj, potpiši ovdje, Pero. Eto, tako. Svako, dakle, zadržava po jedan primjerak za sebe. Jel ima nekih pitanja? Kako ja mogu da potpišem kad sam maloletna? Jo, Seko, šta sa ti brineš? Sve je čisto, ugovor je sastavljao sin mog kuma, dečko radi u Palati Pravde 8 godina i paralelno završava prava u Kragujevcu. Sve je čisto ko sunce, okej, okay, idemo. Onda okej. Okay. Meni je sve jasno. Pošto je sve jasno, sad možemo da popijemo kaficu, ono, malo da se zgotivimo, da pričamo, vamo tamo, jel? Ja ću viski. Viski može, odlično, opuštanje, atmosfera, zezanje, idemo viskijana. Stavi dve kocke leda. Led dve kocke može, idemo, radimo, deco, izvoli. Pero, hoćeš ti viski, sine? Ja bi ako ima rakije. Rakijice, ima neka komovice za ovlage ovde. Ništa, njojzi ne fali, daj da je da ti sipam, a? Ja, samo jednu suni. Evo, izvoli, i viski za mene. Ajde, deco. E, pa, živeli. Živeli. O, mala, imaš oko ko carevo blago. Iščekivanje me izluđuje. Znam, najteže je naučiti da se nosiš s tim. Kad to savladaš, obično si već zreo za penziju. Jeli? Jesi ti savladao? Ma nisam, i mene izluđuje, ali svaka rana ima lek. Ej, dodaj mi iz kasete tog gledalca da izvučem lajm.
Vojo? A? Kako to da ti i ja radimo tek u zadnje dve godine? Ranije sam uvek radio sa pokojnim Borketom. Da. Kakav je to operativac bio. Ali skenjali ga. A jebi ga. Sjećam se, kad smo odrađivali debelo Gaju, ovi službe poslali neko klinca da ga skine i naravno klinac uprska. Usrali smo se. Da, to je bila velika afera, a? Dostiglo već i na televiziju. Borki kaže, ja ću. Šta ćeš, bre, ti si normalan. Sad nećeš moći da mu priđeš. Debeli se ustao, angažao 15 ljudi da ga čuvaju. Ma kaže, ja ću. Čekaj, bre, Borke, stani jedno metar dana da se slegne prašina. Jak? Da ga skenja, pa da ga skenja. I? Skenju ga isti dan. Niko ne zna kako. Hoćeš i tebi da izvučem jedan lajn? Odličan koks. Čistak, a? Da, pa nikad bolji. Završili mi ovi s četvrtog udelenja. Pao neki bugar, vozio za Amster. Daj da probam. Je li ti nekad bilo žao lika kog odrađuješ? Pa jeste, ali samo jedno. Što nisi odbio? Zato što služba kad te pita, ti si već pristao. U suprotnom te nema. Jedanput mi je bilo žao i jebi ga. A ovo kad radiš krimo se tajkune, sportske menadžere, ove korumpirane drotove, ma tu bre nema milosti. Kojim brebe mate? Svako ko najaši narodu na grbaču i treba da najebe. Znam, Vojo, svi ti ljudi imaju porodice. Oni da misle na svoje porodice ne bi se tako ponašali. Niko od njih nije dobar otac i veran muž, veruj mi. A Đurić? Manio. Otkud znaš? I pored toga što ima dovoljno za lagodan život, hoće se bavi politikom, čovjek. Hoće moć. Porodičan čovjek se ne ponaša tako. Porodičan čovjek ima ambiciju, to ide sa porodicom na skijanje, krstarenje, planinarenje. Porodičan čovjek ne sere o civilnoj kontroli moje službe i ne traži otvaranje dosija. Porodičan čovjek veruje svojoj državi. E sad, kad mu gori pod nogama, sklonio se tu, daleko od očiju javnosti. I znaš šta sam od uvek hteo da te pitam? Pitaj. Kako je najbolj pokojni Borki? Ti sigurno znaš. Ja znam. No, to je duga priča. Pričat ću ti kad završim posao. Šta kažeš, kakva je mala? Bome dobra. Dobra. Duga noga. Struk. Gustca. Lijepi nokti. Usta prava. I što je najvažnije, velike sise. Jedino imam ove malo čibica. To... Uvidi, majko mu, od kad si ti toliko probirljiv. Pa normalno da tu i tamo ima neku bubuljicu, još je tineđer kad edeš. Pa dobro, ako me već pitaš, onda ću ti reći, nemoj se ljutit. Odlična je ona meni. Ti, brate, znadeš da ja nisam izbirljiv, a ja volim malo veće sise ovako. Znam ja. Tek ćeš da ih vidiš kad se skine. Da? Prko se gravitacijom. Recite meni, kakvog je zdravlja, a? Nemoj da mi navučeš toga, monte. Ti znaš kako je moja Milica. No, ima da me ubije, ona bi me ubila sam da posumnja. Ma nemaš ti frke, Perice, opusti se. Nego ovako, slušaj me. Sad kad se mala istušira, mi snimamo. Znaš, hoću da probaš da malo, što bi rekao, malo ispeglaš taj govor. Da zvučiš malo beogradski više. Kapiraš? Nemoj to. Znaš, malo, no. Malo beogradski. Zvon. Ne. Jo. Kako jokijem? Ne snimamo mi prohujalo s vihorom. Ođe akcija važna. Ja, Pero. Ma jebe se, Mađaru, kako ja pričam i šta ja pričam. A Pero nije. Čekaj, stani. Šta? Nije zbog Mađara, nego zbog Ane Marije. Klinka je urbana, razumiješ? Bolje će da se opusti ako te uči tako gradskog frajera. Biće scena bolja, sadržajnije, znaš, onako opušteno, fino, momački. Pazi, ako Đarma bude zadovoljan, naručit će još, a to je odmah posao i za tebe. Jer tep insistira da muški uvijek ima preko 22. Za godinu, dve, možda nećeš više da budeš podstanar, Perice. A ako je do toga, pokušat ću. Odnosno, pokušat ću. Kapiraš?
El vidiš, ti si talentovan, dečko, isto nije problem to uopšte. E, a ako se zanesem, pa bubnem nešto onako, naški, nemoj prekidat, molim. Ne, nema frke, samo, ali razmišljaj, znaš, ja sam sigurno ćemo snimamo iz prve, garam. Jesam spremna. Odlično, Dušice, odlično. Fero, da li si ti duš, okej? Okay? Ja sam spreman. Istuširan, čist? Čist, skroz. Tip top, znači fino, kuliška. Pazi ovamo. Ja sam već neki, evo, ovdje okvirni dijalog bacio na papir. Mislim, nije sve to pismo, ali da pročitamo ako je to okej. Okay. Evo, svakom po primjerak. Dakle, ovako, ja čitam ovu zagradi, a vi ove dijaloge. Znači, idemo, Ana Marija zvoni na vrata, Pero otvara. Ajde, Ana Marija, ajde. Dobar dan, da li je Sanja kod kuće? Nije. Otišla je na probu dramske sekcije. Ja sam njena drugarica Ana Marija i treba da učimo zajedno za kontrolni iz geografije. Izvoli, uđi. Obrati baš malo. Ja sam njen tata. Ona će doći za sat vremena. Doći za sat vremena i bolje da je sačekaš unutra nego da kisneš. Fino. E sad, Ana Marija ulazi, skida jaknu i tu već sledi provokacija broj 1. Idem, ajmo polako. Ja, baš sam pokisla. Mislim, sve mi se slepilo s telo. Ali otac ostaje priseban. Sedi pored kamina da se zagreješ. Evo ti ćebe, pokri se. Hoćeš da ti skuvam čaj? Ajmo još jedno, glatko, hoćeš da ti skuvam čaj? Hoćeš da ti skuvam čaj? Tako je. E, čuješ koliko lepše zvuči te beogradski, vidiš? Ana Marija, znači, seda pored kamina, ogrće ćebence, gleda tog razvijenog oca i njegove nabrekle farmerke i grize donju usnu. Dušo, ovo sa usnom je ultra važno, okej? Okej. E, idemo dalje sad, idemo dalje. Ne mogu čaj, hvala vam, prije bih pojela nešto slatko. E, žao mi je, ali u kući trenutno nema baš ništa slatko. Usta, Donja, usta. Ja, lažete, znam da imate lizalice. E, to! Tu mu ona otkopčaš lic i kreće akcija. Aha. Koja se spontano seli gde? Na ugaonu garnituru. U kožnu? Da. Aha. Da bi sve izgledalo što realnije, znači režiju samog odnosa ja prepuštam vama, decu, sad, mislim, ono, jel? Je li ima neki pitanje? Imam ja. Kaži. A gdje je njegova žena? Jel, mislim, čer mu je na probi, a gdje je žena? Pa Pero, ne snimamo, prohujelo sa vihorom, mislim, daj malo spontano, pusti da se scenarijo razvija. Šta se ljutiš, ona, pitao sam samo. Okej, ili okej? Dobro. Pazi ovako, još par detalja. Prvo, razmaknut ćemo zavesu zbog boljeg svetla. Ne, nemoj kobat, nemoj, vidjet će nas kobat. Molim, neće, bre, čoveč, ovdje nema žive duše i kobi napolje pojki šurdači, majke. Što se toga tiče, opušteno. Samo znači, momački, fin. A drugo, neka sa CD-a ide neka onako malo muzika. Ja, samo nemoj da bude neka seljana, molim. Ma jok, Dušice, seljana out. Ne dolazi u obzir. Dakle, čekaj da im šta ima majke ti ovdje po indijskojima. Dobro, Britney Spears, Sunshine on the 20th. Evo ga. Šta? Šade. Ja, kako se znala? Ne mi Šade, to je kliše, mislim. Da im šta drugo, nešto što bi, mislim, slušao čovjek njegovih godina. U stvari, upravo si, Dušo. Tako ćemo. Čekaj, idemo dalje. Idemo je domaće. Jao, vidi ga, evo ga. Dragan Stojnić, to. E, može to? Može. Samo nemoj da me zbog toga mađer vraća, ono, molim te. Ne, sa se brineš ti za Đarma, bre. Opušta te. Pero? Ej, ne smeta, pusti šta hoće, baš me briga. Odlično. Vi ne možete da shvatite šta je. Ovo je total. Hardcore, evergreen i legal. Idemo, dakle, slikamo, deco, idemo na svoje mjesta, krećemo, radimo, stvaramo, spontano, momačko, devojački, idemo. To. Od kad si ti tačno u službi? Od marta 2001. A ti? Pa došao sam od prilike nešto pre tebe. Znači Slobin kadar, a? Državni. Ilija, 5. oktobra, s kim si bio? Šta te boli kurac? Izvini, zezam se.
Ste se odmah ljutiš, koji ti je? Slušaj me, mali, da razmotrimo mi ono od čega se živi. Od smrti. A mi, šefe, živimo od smrti. Jesi ti došao ovdje da filozofiraš ili da radiš? Da radim. Pa onda ne seri. Znači, pazi, kad Đurić izađe napolje... Što će biti nikad? Što će biti vrlo skoro. Da. Svaki dan ide na trčanje u ovo vreme. Sad po njemu možda navijaš. Dakle, pazi, kad izađe, ako krene ka nama, pusti ga da napravi 20 metara. Zašto? Da te ne usnimi njegov video nadzor. Dakle, pusti ga da malo priđe da. Do ove gajbe bliže nama. Da nema video nadzor. Kad dođeš do njega, put, metak u čelo, bez upozorenja. Dva put overiš i krećemo, jasno? A ako krene na drugu stranu? Pustit ćemo ga 50 metara, onda fantomku na glavu i radimo iz kola u pokretu, jel jasno? Ojo, jesi ti siguran da će on uopšte da izađe po ovom pljusku? E, mali, logistika već mjesec dana radi pripremu, on samo što nije. Jesi ti spreman? Spreman. I nemoj da se zajebeš da... E, evo ga. Šta sam ti rekao? Šta sam ti rekao? Čekaj da vidimo gdje će da krene. Čekaj. Ej, krenuo je ovamo, pazi. Da izlazim? Čekaj. Šta? Čekaj. Ajde sam. Nema više romantike. Joj, joj, koliko je ta Liza? Jebem ti srce! Ustani! Čekaj! Šta ne valja? Nemoj prekidat! Čekaj, stani! Što je sad? Ujebo! Ma šta ti je bolan? Što streseš? A u srce ti jebem! Šta je bilo? Ubistvo! Ma ne budali kobac! Ajde to, djeca, bacaju petarde! Ajde, lastim, ajde, lastim! Kurac, petarde, bre, ubistvo, ljudi, snimio sam! Jebote! Šta si snimio? Ubistvo, ušlo mi u kadar! Gdje? Beži s prozora, beži s prozora! Ma ne vucite zavese! Pa znamo, što je... Pero, Pero, dođi, molim te, dođi! Šta je bilo? Pogledaj, pogledaj na ulicu. Šta je? Jel ima nešto? Jebo, leži neko. Znao sam, znao sam, jebote, znao sam! Nije mi se učinio. Aj, gdje premotaj snimak da vidim. Evo, evo, jebem ti. Đurić. Đurić, mamicu. Upše Đurića. Sve se jasno vidi, jebem mamicu, ti. Jebem ti. Sada radimo, šta? Mislim, najbolje da palimo odavde. Pa ne možemo odmah, tako su još uvijek tu. Šta ćemo sa snimkom raditi? Ne znam, jebi ga, ovo je sad jasan dokaz, šta da radim. Briši snimak. Jao. Pero, šta ti misliš, šta da radim? Ma šta ima tu da se misli, briši snimak! Slušaj, ako li snimak ostane, svi ćemo nagrajsati. Ali opet, nepravda bi bila da ga obrišeš, moj. Ma kakva nepravda, bre, kretenu jedan! Šta da radim? Ma na tom snimku sam ja! Ako ode u policiju, doći će do mojeg matoraca! Izbacit će mi iz kuće, izbacit će mi iz škole! Čekajte, ljudi, čekaj, nemoj da mi iščeziš i ti. Ma, čekaj, razmisli. Ma razmisli, samo požuri. Policija može doći svaki čas. Ljudi. Prvo, ujevo to. Oblačite se dok ja malo dođem sebi. Ajde, ajde, molim vas, ljudi. Tu si siguran da si govorio? 100%. Daj mi pljuvu. Imaš tu u kaseti? U pičku materinu, tresu mi se ruke. Zbog toga se koristi Zipo... 100 puta sam ti to rekao, drži. Piša mi se. Mamo mu jebe, uvijek mi se piša, uvijek. Miško, to je normalno, opusti se, iskuliraj. No, samo požuri, hoću da se ispišam što pre, ajde. U kaseti imaš kesu, u nju standardno ubaci prvo pištolj, pa onda rukavice, si siguran da je sve bilo čisto. Jesam, jebote, jesam, samo požuri, ajde. Šta ti je? Što staješ? Pa nisam siguran. Kako nisi? Šta? Učinilo mi se da sam vidio dim iz očaka na susednoj kući. Koje? Ono ispred koje si govorio. Kako misliš učinilo ti se? Vidio sam nešto u retrovizoru kad smo odmicali, nisam siguran. Što okrećeš sad? Šta je? Moram da se vidim.
Gdje bre da se vratimo, jesi lud? Policija možda već stigla na uviđaj. Ako je neko video i čuo, sigurno jeste. To ćemo skoro saznati. Šta ćemo bre saznati, Vojo? Neću ništa da saznam, ja sam posao odradio. Vozi me da pišam i da bacim pištolj, čoveče. Slušaj me bre, kretenu. Ako te neko video, cela služba ode u kurac. Ja sam vođa operacije i ništa ne prepuštam slučaju, jasno? Vratimo se tamo da proverimo ima li svedoka. Ljudi, mislim da imam rješenje. E, jedino rješenje je ti izbrišeš jebeni snimak. Čekaj, čekaj, ne paniči, molim te, saslušajte me. Predlažem da najopuštenije odemo kući i da o svemu ovome nikom ne govorimo. Kevet je. A ja baš mislila da rastrubim celoj školi kako sam snimala pornić s nekim ćelavim bosancem u vikendaji ispred koje su zveknuli tog glavonju, kako se već zove. Ja ti, djete, nijesam ništa kriv. Čekaj, čekajte, ljudi, hoće li mene iko da sluša ovde? Dakle, odlazimo kući, ja na računaru montiram snimak tako da se vas dvoje ne vidite, a zatim ga inkognito kačem na internet. Kakav internet? Kakav montaža? Šta pričaš ti? E, slušaj, Kovac, to bi tako bilo najbolje, ali vidjet će se da snimak nije original. Prepoznaće se okren se snimalo, poslije će policija doći do nas, gdje ste bili, šta ste radili, gdje ti je pravi snimak, što smontiro, šta snimo, s kim snimo, itd., itd. I sve će se saznat, Kobac. A šta ćemo onda? Kako će ovo dijete starima nauči? Kako ću ja pred ženu i djecu? Tvoj će kum najebat što nam je dao ključ tuđe kuće. Ajde, nemoj zajebavat, nego ajde, briš to pa da se čistim. Ajde. Joj. Tiho. Šut, ne otvaraj. Ne otvaraj. Jebika, moram, šta ću se... Ma ne otvaraj nikom. Molim te. Ljudi, sigurno je policija. Nemoj. Videli su mi auto dvorište, moram da otvorim. Šta ćemo reći, snorova, sigurno će nas ispitivati. Šut, ništa. Pravimo se ludi kao da se ništa nije desilo. Mi nemamo pojma, ništa ne znamo. Evo, evo. Ej, čekaj, čekaj, sklanjaj kameru, neđelju ti jebem. Mala, sakri kameru u kuhinju, brzo, brzo, brzo. Ko je? Policija. Dobar dan. Ime, prezime, zanimanje, dokumenta na pregled. Dajde, brzo, brzo. Čekajte, čekajte, stanite malo, pa ne možete tako da upadate u kuću, ni znam postani šta... Rekao sam dokumenta na pregled. Dobro, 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 pa nemojte polako, evo doneću, samo bez nervoze. To će lovi važi za tebe, ajde, dobro, daj brzo. Dobro, dobro, samo nemoj vikat, molim. Ima li još koga u kući? Ima, tu je još jedna devojka. Zovite je odmah. Ana, Ana! Izvolite ličnu kartu. Pero Đapa. Čime se baviš ti? Nezaposlen. Nezaposlen? Javala. Nezaposlen. Nezaposlen, a baš kariš se ovako i vikindici. A nemam ja pojma, ovo me je pozvao. Dobar dan. Ličnu kartu. Pa nemam, ja sam maloletna. Onda ime i prezime, godina rođenja, ime oca i adresa, ajde. Sanja Radić, rođena sam u... On te zove Ana, a ti se zoveš Sanja. Ne, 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 gospodine, to je nadimak, znate, Sanja, Anja, Ana, da, razumete, da. Vi je zovemo tako još od malena, znate. A vi ste neki rođaci, jel? Ne. Da. Ti kažeš da, ona kaže ne, kako to? Ma, da vam kažem, mi jesmo rođaci, ali jesmo. Mi smo prvo koleno, znate. Nismo mi prvo koleno. Ne, ne, ja joj dođem ujka, znate. Neki ujka, da, jel? Ujka, da. Da, samo, jel možemo mi, gospodine, da znamo, mislim, čemu ovo maltretiranje? A vi kao ne znate, jel? Nemamo pojma. Nemate pojma o čemu se radi, jel da? Stvarno nemamo pojma. I ništa niste videli, ništa niste čuli. Ništa, ništa, naravno. Ni onaj leš na trotoaru ispred vaše kuće, ni njega niste videli, jel? Izvinite, koji leš? Pa pogledaj malo bolje. Jo, vidi, vidi stvarno... Leš? Sa tri rupe u glavi. Niste čuli nikakvu pucnjavu, a? Pa nismo. Možda su pucali s prigušivačem. A šta si ti ovde, neki Sherlock Holmes? Nisam, nego onako kažem. Što... A kaži ti meni onda, šta je ovo ovde, a? Koje, to ti je, brate, torba. Kakva torba? Kakva torba? Ja će ga znati, torba ko torba. E pa nije, to je Sony torba. Vidiš da piše Sony na njoj. A jeste Sony. Vidim, vidim. A to je Sony torba za kameru u kojoj nema kamere. Fali nam, znači, šta? Pa, fali nam, znači, kamera. Tako je, kamera. I,
Gde je kamera? Pa nikako, ti ja kameru ovdje video nisam. A ti i ti nisi video. Kameru? Ja znate, nemam pojma. Mislim, to je bilo tu... E, i ti mala, isto nisi vidjela, jel? Ja stvarno ništa ne znam. Zako znači, jel? Da li je Sanja, da li je Ana, jeste rođak, nije rođak, niste vidjeli ništa, čuli, ima torbe, nema kamere. Slušaj, posljednji put pitam, gdje je kamera? Mislim, gospodine, mi stvarno nemamo pojma o čemu pričate. U neželju ti jebe. A ni ti nemaš pojma o čemu pričam, a? Evo, mala je sklonila u kujinu. Nemoj, kumim te, nemoj, molim. Evo, imam ženu i dvoje djece, nemoj, molim te. Polako, mala. Polako, smiri se. Ako budeš pametna, ništa ti se neće desiti, okej? Nemojte, molim vas, nemojte. Neću, ne boj se, sve će biti u redu. Ti znaš gdje je kamera? Znam. I šta znaš da je na njoj? No, snimak. Snimali smo mornu scenu. I kamera je snimila ubistvo. U pornu scenu. Kobac je snimao je mene i Peru. A onda slučajno je snimio to ubistvo. Strašno. Jel ti znaju mama i tata čime se ti baviš, ne? Ne znaju. Dobro, ajde, smiri se. Sve će biti okej. Okay. Neću ti nauditi, veruj mi. Ode, samo mi donesi kameru. Hoću. Evo. Izvolite. Hvala. Nema više romantike. Joj, koliko je ta Liza? Sigurno sve što bi trebalo da znam. Jo, jeste. I sigurno ne postoji duplikat snimka. Nema 100%. Dobro, verujem ti. Sad si slobodna. Možeš da ideš kući. Ali molim vas, ne objavljujte snimak, molim vas. Ne boj se, neću, obećavam ti. Doviđenja. Ćao, mama. I šta je na snimku? Pornić i ubistvo. Dva kretena su snimala pornica maloletnicom i kamera uhvatila tebe kako pucaš na Đurića. Ujebote. Dobro je da smo se vratili. Pa sreća. Nisi valjda i klinku overio? Jebi ga, morao sam. Služba je zahtevala da ostanem jedini svedok. Misliš nas dvojica? Ne. Mislim jedini. Mamuti. Nema, vato. Nema. Nema više romantike. Sam je kod što sve je radoši kraj. Nema glavi. Romantic.